kažu ima cheatera u ovoj igrici, ne možeš igrat kasteme, ne možeš igrat turnire, ne možeš ništa igrat. Pa ja ovu, evo, pitu jedem, gledaj, životom sirnica, znači sirnica. I kontam da kupim sad, sama. Kako je dobra, hoće ko piti? Hajba! Kontam da kupim sad ovaj RP. I da vam objasnim neke stvari o ovome klipu, što se tiče giveaway-a. Znači, ovaj klip je namijenjen za giveaway, koji će biti uskoro. Jo, ne mogu se odvojiti od ove pite. Dobro. Ali ne veze, hajmo mi ljudi da kupimo ovaj klip. Prije svega, dobro došli u moj novi klip. Jedan deb. Idemo drugi. Šta ima, kako ste mi? Jeste mi dobri. Evo nas ljudi tu, znači, u igrici. Sad ćemo da kupimo Royal Pass. Evo, nakon, ne znam koliko je prošlo sati, sinoć je Royal Pass izašao u 3 sata. Prvi put ulazim u igricu da kupim i želim da, znači, da vam objasnim za giveaway. Znači, ovom je klipu, kada se objavi ovaj klip, potrebno je da lajkujete, da se subscribeujete, da u komentar napišete dole ispod da li ste mob igrač ili ste PC igrač. I da šerujete na Instagram da me označite, znači, na storiju. Druga stvar, znači, nekih 9 ili 10 će biti pobjednika, ali ja mislim da će ipak biti 9, to znači bit će 5 Royal Passova, znači za 5 najsretnijih, 2 džojstika i 2 puta triggeri. Šta sam još htio reći, kada, i jako jedna bitna stvar, morate na kanalu imati 30 sati gledanosti, to jeste live-ovi, ono kad pratite moje live-ove i sve, jer neću da neko dođe novi, tek, znači, rekao mu Jaran, eno, Rima pravi giveaway, haj tamo uzmi nešto, i prijavi se i dobije. Znači, želim da dobiju ljudi koji gledaju 30 i više sati, koji me stalno prati, igraju kastome, podržavaju me i pomažu mi, znači, što se tiče mog kanala. I kada vas izvučem, ako slučajno izvučem, na primjer, PC-a, može da bira, u stvari on dobiva, pardon, Royal Pass, a mobitela, kad izvučem, on može da bira zato što ima joystick, ima triggere, ima Royal Pass. To ćemo namjestiti. I vjerovatno će u petak biti, bit će par dana da se ovo prijavljujete, i u petak na live-u na večer izvlačimo, znači, preko random programa, komentar, izvlačimo dobitnike. E, hajmo sad. Da, znači, kupim Royal Pass, da vam malo pokažem Royal Pass, šta ima, šta nema, malo da prokomentarišem i to. E, ne znam, čekaj prvo da kliknem. To je problem. Haj, kliknut ću prvo na. Ne zari jako ovo oba. Šajka je ovo. Ovo, gledaj ovoga skina. Malo ovog skina. Gledaj ovo, sine, šta je ovo? Kako ovo, gledaj skinu. Ne zari. Ušta se ova mimačka sviđa, mislim ovaj skin. Alo, Jesse, kumo. Gledaj, oči moje lijepi. Dobra, mislim skin. Hajmo dalje. To, dobro, kaj je 6 UC-a, to znamo. Upgrade. Znači, welcome to Royal Pass 12-ka. No, bilo već 12-ka, sine, kad je bilo. Upgrade. Znači, klikni upgrade. Evo, vidite, znači, 6 UC-a, 1800. Koja je razlika? Ovo 25 ovih levela. Mislim, to ko igra, ako boosta, stalno prelazi misije. To začas isto može doći. Ima ovaj privjesak, ima ovaj helmet na, vjerovatno je na 25. ranku. Royal Pass-a, levelu, kako god hoćete. Predobar skin, znači, brutalan. Al pošto jebi ga, nema se, mora se uzeti od 600. Hajmo. Je tu. Evo ga. Collect. Oči moje slatke. Oho! Ne zari, kakave, soldier. Evo novi odmah. Oj, vidi karčine, sine. Odmah smo, znači, dobili 3 supply, scrape-a, outfit i skin za car.
Dobar. Šta želim dalje? Da ovo samo bez veze nešto poklikam, to ovdje, to me ne interesuje. Ajde da ja opet uđem, ajde veze. Može li se kaj ovo skip? Može. To sam slučajno kaj uletio. Daj me nazad! Dobro ba. Skontali. E, tiket. Free, yes. O, evo, imam znači jednu nedelju unaprijed što se tiče ovih misija. Da prelazim. Ok, thank you. Thank you, gracias, gracias, boga mi. Kaj evo ga kolekti ovih dvije odmah. Može, fala. E, šta imamo, RP rank. Odmah ćemo i to iskoristiti, znači nakon svake sezone imate, ostane vam pet ovo da možete iskoristiti u narednom Royal Passu. I odmah idemo na šesti level, dobili smo ovu neku maskicu. Evo protiv, to je to, protiv korone, pa znaju ovi ba sve šta pravi, vidite, ovo vam je protiv korone virusa najbolja, ustavite i kad je zaštićeni. Dobili smo jednu protection card, dobili smo opet oni za iduću pet ovo, e. Može li da me ne invita, fala. E, misije. Mission. Kolektam odmah T10. I imamo, znači, imamo week 1 misije. Imamo week 2, tu ima, znači, svakakvi neki misija. Mislim, inače su to misije sve jedne te iste, ono, svaku sezonu, možda pokoja bude nova. Ali idemo dalje da prokomentarišemo ovaj Royal Pass šta ima. Znači, na 10. ranku imamo, kao što vidite, ovaj, neki to, kaj je to, e, to, kaj je chicken winner, ima to, dominations, i uzma. U ceovi, okej. Na 15. imamo ovu slikicu. Na 20. evo, privjesak. Ne znam, viš što je dobar. Ovaj, mene frižidir dobro došao, bogam. Zanimljiv. Evo ga, helmet je brutalan. Meni se sviđa. Kakvih imam onih helmeta, nisam helmeta, ne znam kad dobio u nekom onoj kutiji, sve dobivam oni neke outfite, dobar, pravo, boga mi životom mi se sviđa. Taman da se promijeni malo. Dačija, znači to nije loša onako, jest upadljiva, jebigol, dobra, dobar skin. Šta dalje dobivamo, opet imamo ovdje neke, opa, neke plesove, nešto to. Avion, znači, avion, to je to, znači, sa isti su, znači, sličan skin kodačin, isti skorom. Šta imamo još ovdje zanimljivo? Frame, da to niša, da vidimo malo skinove outfit. Ovo mi se slaže ovako uz ovaj helmet. Nije loše, boga mi, tamo neki ženski skin. I, to sam fulio, MK. Emara, spora. Burstača što bi rekli. Ovaj skin je bio prije onim kutijama. Nije lošo onako. Ništa nešto po... Evo ga skin za... Skin za bombu. Močan. Dobar. Dobar skin s životom. Tavica. Tava neki tu. Lava. Što imamo još ovdje? To zanima me vamo šta se dobiva. Hel... ovaj ću meni... Backpack. Evo ga je onaj privjesak taman. Taman je onaj privjesak. Samo da nisam još šta fulio ovdje u ovome free. U free, pa vi u free ništa ne dobivate osim ove MK. Ništa nešto posebno u free nema. 75, 80 i vidim već vam ovaj usrani bizon. Ne znam koji će mu on klinac. Al hajde. 7 dana kartica da pravimo ludilo, kastime, turnire i sve. I odavno nije bilo. Znači birate... Između ove mačke, mačke i ovog nekog oklopnog vojnika, šta ja znam, ome nekom izgleda mi ko robot onaj. Šta ja znam, po meni, ne znam, još se ne mogu odlučiti, zanimljiv mi je i ova i onaj, možda čak, možda mačka ona, pošto inače već duže koristim šta znam ovoga ženskog... ženskog lika pa u igrci pa šta znam, možda ne znam ova mačka onako
Mislim, nije ovo loše, ali hajde, vidjet ću, mislim, do 100 tog ima još, što se tiče toga. Edit, šta smo dobili? Znači, sezona 11, može, fala. Ekstra, tu smo taj neki quiz, neki bili, nešto, to, nake zvijezdice. To je to, naravno, vraća vas tamo, ono, znate već sve šta vas vraća, dže vas vraća. Šta sam htio sada? Da još nešto ovdje kolektam. Free, 60 UC-a dopunite, dobijete free i dobijete ovaj outfit koji nije loš. QBZ isto nije, znači to kad dopunite sebi UC dobijete 60, 120, a onda uplat ovo sebi za ovaj skin za QBZ. I šta sam još ovdje htio, ovo je standardno, znači sve. Imam problem sa ovim premium kreditovima, trebao bi da otvorim, još mi 4 trebaju da bi dobio zagarantovano jedno. Ali mi je onaj ponestalo dana, tako da ne vjerujem nešto da ću moći da stignem da to odradim. Ok, more, go. Sezona to. Pa tu sam, dobro sam. Evo ga. Sezona 11, ace title. Može. I ove neke vouchere. Šta sam ovdje htio samo da vidim? Ništa. To nam je znači, to otprilike to. Ovdje vam ovo imate isto, evo ovdje imate da kolektate, ali ne znam šta ovo treba, neki period da prođe. Ili ne znam što ovo ne može, ne dam da kolektam. Možda ima nešto. Imate evo ovdje da kolektate, dobijete ove tri kartice. Dobijete, znači sad na ovome melo mi treba za ovaj Classic Crit i dobijete... ovo još nije u opciji. Znači to nam je to nekako, ne znam. Mogu bi vidiš još da... Samo da vidim to ovdje. Sezona 12, da li će pisat ono odmah? Hoće, evo ga. Hajde odmah ćemo ovaj neki novi outfit. Što se tiče toga. Evo more. Odmah da to nešto kaj novo iskoristimo. Bolt actions imamo, opa. Evo ga i car. Evo tu smo se ukombinirali, znači bože. Ja šta ima karova, nisam ni znao da imamo valkovi. To je kaj to znači. I šta sam još htio? Htio sam da otvorim ove kutije, ali imam još dva dana. Imam dvije. Hajde ono da otvorim čisto da nešto još u klipu, ako možda dobijem ili nešto, ne znam. Ali čisto sumnjam ovdje, ja ne dobivam ništa, ba. To je meni, vidiš, silverčići. Joj, sine, mislio sam da sam dobio nešto dobro, znači, tako me ono... Ali, nažalost. Imamo, šta je ovo, klasik, evo izašlo je novo nešto u klasku, ali klasike ću skupljat. A šta ću skupljat, još 6 sati, hajmo, otvaraj ga odmah, daj, joj, kad bi dobio ovaj outfit neki, ili ne znam, neki skin za neku pušku. Ali dobio sam to. 14 dana, ovo nam je ostalo, ne, hajmo kad smo već sve krenuli da otvorimo još jednom i ovaj supply. Ništa. To je to. Što se tiče klipa, znači, obavezno, kad se klip objavi, like, share, subscribe, komentar dole i vidimo se na Livexu. I u petak će biti izvlačenje, želim svakom, znači, puno sreće da neko nešto dobije. Nadam se, ko nema, pogotovo Royal Pass ili ako mu je potreban joystick ili tu. Ljubi vas Rembić. Vidimo se kaj na live-u. Haj kaj, čao. Yeah!
veliki pozdrav svima, tu sam samo da vam kažem, volim vas i neću da vas lažem. Neprespavane noći, znoj, trud i rad, dušmani su želeli da vide moj pad. Dobro došao si kog god da si, nije bitna vera ili nacija tebra, jer svi smo kao jedan, ako treba zajedno smo protiv celog sveta. Neka beži onaj kome naša sreća smeta. Počeo od desna.